govorimo o cenama, govorimo o sada nešto malo, da kažem, krupnim stvarima. Da li je ovo vreme dobro za ulaganje? Šta ulagati? Gde ulagati? Šta raditi u ovakvim zaista vremenima kada je budućnost prilično neizvesna? Ne znamo šta će biti za, ajde da kažemo, ni za 6 meseci, a kamoli za neki drugi ili duži period. Da li sada valja investirati? Rekao sam na početku jutarnjeg programa, ne znam da li ste me čuli, jesam veliki poštovalac profesora Miodraga Zeca, on je jednom prilikom od mnoga pametnih reči koje sam čuo od ovog čoveka, rekao i to, da sada ovo vreme ne treba kupovati ništa što vam ne treba. Dakle, samo ono što zaista znate da ćete da uzmete i da iskoristite i da će, dakle, otići u prave ruke za novac za koje ste to platili. Šta se sada dešava u ovoj situaciji? Naš sagovornik je gospodin Miloš Pavić je finansijski konsultant, diplomirani ekonomista. Miloš je radio godinama u banci i mislimo da je tu jedan dobar konglomerat, ako tako mogu da kažem, znanja i iskustva, bar kad su financije i komercijalni poslovi u pitanju. Pa evo, gospodine Paviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro je vas našao. Kada smo se juče čuli i dogovarali da nam gostujete danas u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus, vi ste upravo bili u jednom preduzeću i razgovarali ste sa ljudima. Koliko imate posla? Pa pazite, posla ima dovoljno. Uvek, što bih rekao, financije su neka kičma sistema u firmama i za financije ljude koji se bave financijama posla uvek ima. Specifičnost tog rada jeste što on podrazumeva, kako da kažem, rešenje tekuće problematike i razvojni deo, znači firme koja treba da ide, malo pre ste pomenuli u uvodnom delu, vreme za ulaganje i tako dalje. Da li sada ljudi, dakle, koji vas konsultuju ili traže savete od vas, da li ima onih koji, da kažemo, nastavljaju svoja ulaganja ili, da kažemo, rade dalje na prošloj reprodukciji, ako tako mogu da kažem, ili ulaze u novi posao pa ne znaju gde bi se okrenuli i svakako treba poslušati savete stručnjaka? Pa, pazite, osnovni deo priče ulaska u novi posao jeste analiza rizika. Znači, firma koja, šta ga znam, imaju dve vrste, nastavlja svoje poslovanje, nastavlja proizvod koji poznaje, znači unapređuje ga ili kupuje opremu za efikasniju i jeftiniju proizvodnju. Ona već poznaje tržište i zna tržište prodaje i zna šta treba uraditi. Samo znači pitanje organizaciono i pitanje u novcu kako da organizuje tu proizvodnju efikasnije, da bi imala manje troškove, odnosno veću korist i eventualno neku moguću korekciju cena na tržištu. Drugi deo je kada ulazi u novu proizvodnju. Nova proizvodnja je uvek rizičnija zbog toga što se ne poznaje tržište. Znači, prati ulaganja, znači jedno i drugo ili povećan nivo zaduženosti firme ili ako ima sopstvenih sredstava da je toga poprilično malo, nažalost, tako da je neminovno zaduživanje. Kredit mora da vrati, a da li će proizvod uspeti, još ne znamo. Znači, prethodno ta analiza rizika podrazumeva mnogo stvari koje treba odraditi da bi firma bila što sigurnija u izvesnost uspeha. Pomenuli ste malo pre profesora Zeca i ja ga veoma cenim. To njegovo je za sva vremena, nije samo za krizna. Što biste vi kupovali u dobrim vremenima, nešto što vam ne treba. Treba će vam kasnije. Kad je to? Za 10 godina, pitanje da će biti. A za 2 godine, da ne kažem i ranije, vi ste već zaboravili da ste to kupili. Znači, ne treba vam. Jedno sam stoji negde, kao i svima nama u ormarima ili u fioci. Skuplja prašinu, što se dobro. To je to, bukvalno rečeno. Da vas sad neko pita, evo ja da vas pitam, nemam nameru da idem u te vode, ali kažem, gospodine Paviću, došao sam kod vas, treba mi savjet, imam recimo 5.000 evra ili 10.000 evra, šta da radim s tim parama? Šta biste mi rekli? Pazite, ovako, pitanje jeste hipotetičko, u redu je. Ono što ja uvek kažem kad ljudi imaju takva pitanja u šta uložiti, to je ono što uložiti u ono što ti najbolje znaš da radiš. Znači, ako bi tih 5 ili 10 hiljada evra pomoglo razvoju televizije, jer vi ste u tom delu priče, novinari i tako dalje, to bi bilo razumljivo. Ako biste pre toga se ispitivali pa rekli, ne znam, iznajmit ću kafić pa ću naći neki proizvod ili imam već proizvod koji nema u Valjevu, pa će on postati aktualan i za 2 godine mogu da izvučem te pare, zakup i sve ostalo što treba, ok, to je relativno kratak period i mali rizik.
mislim, s obzirom na pare, s obzirom na količinu novca. Znači, niste zaduženi, ako vaša poslovna ideja ne uspe, odgovarate sami sebi. Ako ste zaduženi, onda odgovarate i banci ili nekoj instituciji koja vas je kreditirala. Da, to znači, tu su već suštinske razlike. Velike zamke. Video sam, pretpostavljam da vi to znate, evo, često odlazim van Valjeva po terenu i u najbližoj okolini Valjeva, na neki, što kažu, na ustima grada, na nekih 5-6 km, video sam niču ogromne površine pod voćem, pod različitim voćem, gdje vidim da su uložena ogromna sredstva u mere za zaštitne mreže. Dakle, radi se, što se kaže, sve po zanatu. Velike pare su u to ušle. Čak mi neko rekao da se dešava i to da ljudi zapravo najlakše tako i kad su stekli određene pare, dakle novac, najlakše i operu. Jel vam dolaze ljudi koji su zainteresovani da se bave određenom granom poljoprivrede za takva ulaganja? Nije to baš tako ni brz obrt kao što mislim da drugi misle. Pazite ovako, poljoprivreda je specifična grana industrije. Prvo, ono je popularna foskula pod otvorenim nebom fabrika, što je tačno. S druge strane, ovo što ste rekli, sad imaju zaštitne mreže, imaju stvari koje mogu da se regulišu. E sad, hajde da pođemo malo od nekih razvojnih stvari. Zemlja Srbija ili zapadna Srbija je za voćarstvo, što bi rekli, bogom dana. Odgovara zemljište, odgovara za razne vrste voća, odgovara i za stočarstvo donekle, mada nemamo tu, kako da kažem, uz bitne izvore hrane kao što Vojvodina ima, recimo, ali za voćarstvo sasvim dobro. Sad, to ko je zaradio novac na koji način i tako dalje, je, ne mogu ulaziti u to normalno. Tako, i to nije vaš posao na kraju kraja. Neki drugi deo priče, međutim, očito je da je hrana, generalno gledano, nešto što mora. Znači, ovaj koji radi puteve, koji radi kamen, koji radi kompjutere, mora da jede. Mi imamo, kao Srbija, mislim da tu generalno mora više da se uloži u poljoprivredu, mora Ministarstvo poljoprivrede da reaguje sa većim sredstvima i sa većim donacijama. Evropska unija je prepoznala taj deo priče kod nas. Ima nekoliko programa koji se rade. Radi se program Svjetske banke, koji je poznatiji kao odnos 10-40-50, recimo, što znači 10% je ulaganje poljoprivrednika, 40% je kredit banke, 50% daje Evropska banka za obnovu i razvoj i daje bespovratno. Znači, ima deo za voćare, deo za stočare. To je, kako da kažem, početni deo, jer su do sad prošao jedan za stočare i dva za voćare konkursa. Šta je problem? Naši ljudi nisu naviknuti da rade s papirima. E, to jeste problem. Dakle, to su takozvani postojiti, znam da znate, za IPARD form, to je bio IPARD 1, IPARD 2, IPARD 3. Nekako od tog IPARD 1 koji sam video, to je bilo zaista špansko selo. To je bilo teško i onom ko poznaje materiju da napravi projekat za to. I kako su jedan, drugi, treći, izvinjavam se, prilično su relaksirani ti uslovi, ali dalje su veoma teški i neobični za ispunjavanje kada je naš narod u pitanju. Pa pazite, šta je tu? Mi imamo godinama navike, recimo što se tiče građevinarstva, zidamo bez dozvole. Znači, nama je palo na pamet da nam je tu dobar objekat. Možda smo mi u pravu da je on dobar na tom lokaciji. Međutim, moramo da imamo građevinsku dozvolu. Zašto? Građevinsku dozvolu kad imamo, svi hoće da finansiraju. Znači, IPARD sada, koji će krenuti iduće godine, hoće da finansira, ali traži građevinsku dozvolu. E sad, IPARD ima neke, kako da kažem, svoje uslove. To je, pretpostavljam, iskustvo iz Evropske unije od ranijih vremena, kada su i kod njih bile prevarne radnje, bile koje kakve fiktivno prikazivanje ulaganja bez pravog ulaganja i tako dalje, gde oni kažu, ok, nema problema, uradite, mi ćemo vam dati novac bespovratno. Znači, vi ste sigurni da ćete dobiti kad uradite. Posle drugog kruga sprovođenja IPARD-a, shvaćeno je da u Srbiji nema dovoljno novca da oni to završe. Pa su rekli, u redu, mi finansiramo recimo 60% bespovratnih sredstava. Pošto vi nemate novca da biste to završili, evo, mi ćemo damo avans 30%, vi dajte ostalo, pa kad završite, mi ćemo dati 30%. Šta bi to prevedeno sad da jezik financija i nečeo značilo? Značilo bi da vi na kraju završite objekat, uzmete opremu, već šta želite da radite, i dobijete obrtna sredstva bespovratno. Što je veoma značajno. Veoma zanimljivo. Jer mi kuburimo u Srbiji zadnjih 50 godina s obrtnim parama.
Mi zidamo objekte, u redu je, objekti su kvalitetni i to je u redu. Oni traju duže vremena nego montažni i sve ostalo, međutim kad dođemo do obrtnih para mi nemamo. Da. I koji pitanje koliko su takvi objekti funkcionalni, kada su pravljeni i tako dalje i tako dalje? Pazite, i ranije je bilo taj deo priče, građevinska struka i što se tiče poljoprivrede, recimo tova i ostalo, zna se kakva je šta. Kako se takvi, kako znači, farme se pravi. Tehnologija, šta se radi, druga stvar, zna se prerada voća, šta se radi, možda je napredovalo u opremi, oprema je možda sad brža. Da, i savremenija svakako. Jeftinija i tako dalje, ali u principu tehnološki postupak je jasan. Evo, kažu da je zapravo, da ostavimo po sada poljoprivredu po strani, prosto bih hteo od mnogo stvari da vam mnogo pitanja. Ja sam htio da kažem jednu stvar, ja mislim da bi trebao da bude strateški deo razvoja Srbije, zato što je neophodno. I druga stvar, da ne govorim sad, možemo sad pričati u okviru rata u Ukrajini ili aktualne nestašice mleka ili već nešto, pa to čini sigurnost jedne zemlje. A sve ostalo što možemo da uradimo, možemo da izvezemo. Znači, samo potrebno stvoriti viškove, odnosno stvoriti, ajde, malo mi nepopularno da kažem, seljake kao farmere koji rade za viškove proizvodnje. Tako je. Evo, ono što je aktualno posljednjih godina, to je stanogradnja, to je građevinska, to ja kažemo, građevinski taj deo operative, počelo je sve jako da poskupljuje kada je ono prvom talasu. Evo sada odajme informacija da je gvožđe pojeftinilo, doduše nije se vratilo staru cenu, da je cement pojeftinio i čini mi se da zato što se golim okom može vidjeti kako objekti rastu, da je ta nekako ta grana privredna, odnosno građevina, da je nekako najbrža, izgleda može biti i da je najbrži obrt. Pa pazite, tu je sad zadnjih godina se pojavilo verovatno nekoliko razloga za ekspanziju građevine. Mi ekonomisti obično i kad radimo teoriju ekonomije volimo građevinu zato što je građevina prvi reper oporavka društva. Znači, kad imate nove stanove, porodici, znači treba, znači mora kupe nameštaj, frižidere, belu tehniku, ne znam ovo ono, znači sve joj treba. I onda građevina obično povuče ostale grane industrije da proizvode više. U zadnjih par godina pojavio se deo nesigurnosti prvo na tržištu kapitala novca, drugi deo izazvan ratnim dešavanjima, pojavio se čak i veliki priliv ljudi. Ljudi sa strane, recimo Rusija, Ukrajina i tako dalje, gde su ipak ljudi koji su došli sa nekim kapitalom. Znači njima treba stanova, treba ovo, treba ono. I onda je se pojavila tražnja prevelika. Ne samo zbog njih. U jednom drugom delu, pomenuo sam nestabilnost na finansijskim tržištima, ljudi koji su imali više novca su želeli da obezbede taj novac kroz ulaganje u nekretnine. Znači uložili su da se ne bi obezvredio, da ne bi inflacija pojela, uložili su novac u nekretnine računajući ne samo da će te nekretnine rasti, jer ne mogu do neba da rastu, tražnja je tražnja. Međutim, računajući da barem neće izgubiti toliko koliko će izgubiti na inflaciji na novcu. To je sad ono, i vidimo, recimo, svedoci smo u Valjevu, isto se radi, svedoci smo jedne druge stvari kad prođete uveče pored nove gradnje, koja je završena. Znači, stanovi su prodati unapred, sve je jasno. Imate otprilike, pa daj Bože, polovinu koji svetle. Znači, tu žive. Ostali čekaju ko će se useliti kod njih. Znači, novac je sklonjen u nekretnine. Da. Ali ono što je, gospodine Paviću, osnovno, to je da država mora da određene okvire, određeni ambijent da stvori kako bi moglo da se ide napred. I u ovako teškim vremenima mora da se stvori neki ambijent. Dakle, što se kaže, prilagođen okruženju. Pa generalna politika države mora, ona stvara elemente. Ajde, pomenuli smo dve ili tri važne stvari. Promenuli smo energetiku, promenuli smo građevinarstvo, promenili smo poljoprivredu. Ajde i možda putnu privredu u svemu tome, jer i ona spada u taj domen građevinarstva. Kako da kažem, ajde da počnemo od energetike. Malo pre smo naveli problem koji smo imali u Srbiji prethodnih godina. Umesto znači, da izvozimo struju, da zarađujemo i uvozimo. Trošimo nešto što smo mogli da imamo, niko nije odgovarao, nažalost. Mislim da je potrebno da odgovaraju ljudi za svoje promašaje, znači za svoje vođenje i to bi trebalo postaviti na državnom nivou kao normalnu pojavu, a ne kao nedormalnu. Druga stvar, ajde putna privreda i ostalo. Treba je nova Miloš Veliki autoput, treba nam brzi put od Valjeva da se spoji. Međutim, imamo, kako da kažem, kontra situaciju.
Ja moram pomenuti, jednom sam to pominjao u javnom nastupu Žabare, gdje je Kamenolom, koji je bio ili koji još uvijek radi, svejedno nije bitno, ovaj, kamena treba, znači Valjevo ima taj kvalitetan kamen i vreme je da ljudi zarade na tome, dolažu u opremu i tako dalje. To je sve jasno. Međutim, ne može da se uništi put da bi se napravio Miloš Veliki. Jer onda mi nemamo čime da dođemo do Miloša Velikog. Znači, moramo da nekako, tu je država veoma bitna, da imamo ravnomeran taj deo priče. I da se znači, postave određeni standardi, zna se kako može na koji način. Ljudi iz Žabara moraju idu okolo, jer ne mogu da dođu do Užičkog puta, zato što je put razvanjen. Pravili smo i tu priču i naši gledalci su već vidjeli kako to izgleda. Da. Već su ljudi vidjeli. Druga stvar, evo, pogledajte ovaj obilaznicu oko Valjeva. Pa vi sa leve strane, sa desne u stvari, gdje prolaze puni kamioni, imate dve trake. Gdje su kamioni ukopali u asfalt. I kad gdje te lakim kolima kola rade. Znači, ne možemo uništiti sve to da bismo napravili brzu saobraćajnicu. Znači, mora da postoji neki balans između. E, tu ja vidim taj deo priče uloge države. Lokalna samouprava također mora da reaguje. Ne možete da transportujete kamen nekategorisanim putem. Nema problema, ok. Hajde da uložimo zajedno. Vama je taj put bliži. Vi dajte osnovu kamen koji imate, mi ćemo asfaltirati preko i završiti. Gospodine Paviću, jel vi mislite da vi jedini znate to što ste mi sada rekli? Da, upravo to sam i htio da kažem. Znam da ljudi upravo na pravi način razmišljaju upravo kao i vi, ali se takve, čini mi se, stvari ili ne pomeraju sa mrtve tačke ili se vrlo malo pomeraju da bi se nešto u tom smislu promenilo. Pazite, ovo čak, kako da kažem, da ne podcjenjujem struke i tako dalje, ne mora da bude stručno znanje, ovo možda bude samo domaćinsko razmišljanje. Jer i domaćin gore isto razmišlja na taj način šta mu treba. Znači, on neće uništiti svoju štalu ako on namjerava stoku da radi. Znači, sasvim sigurno to neće uraditi. Na uštrb, ne znam, goveda koja će ući unutra. Znači, ja treba mu jedno i drugo. Znači, i ovo nam treba i drugo. Kako će seljak, recimo, ne znam, sa stava da dotera svoju robu do Beograda? Znači, ta roba koja ide po onom makadamu i koja se trucka malina, ajde, kao osjetljivo voće. Ona će da propadne, bit će griz dok dođe. Tako je. Znači, jednostavno, taj ravnomerni deo razvoja, tu je onaj deo gdje država mora da balansira svoj deo i da sredstva koje država daje plus ono što smo govorili, što može da se dobije iz nekih fondova i za neke druge stvari, recimo, dobija se za energetiku. Zašto, recimo, gradski oci Valjeva ne bi napravili projekat bez obzira na državu koja radi izolaciju i ostalo, i napravili Valjevo kao pilot projekat i konkurisali za kod sredstava Evropske unije za solarne panele, za izolaciju kuća, stanova, škola, već i sva što treba, i tako dalje. Pričamo o tom delu, recimo, po meni se mora odnositi na Valjevo. Mi dišemo ovaj vazduh koji je loš, koji vidimo. Neka istraživanja su pokazala da Krušikova kotlarnica 30% učestvuje u zagađenju. Da, negdje oko 50 tona dnevno se troši lignita. Pazite, ja ne znam taj deo, znači čuo sam samo istraživanja i procente. To je znači ogroman procenat. U 100%, 30%, znaš šta je. Krušik treba. Ne znam, Valjevu treba, državi ureduje sve. Morate da imate, recimo, lupam rok, dve godine, da sredite kotlarnicu, jer ljudi umiru zbog toga. Malo pre gošća bila direktorka bolnice, pa i ona deo toga zna. Znači, zbog toga mi imamo prevelike troškove zbog toga što vaša kotlarnica radi na taj način. Znači, imate dve godine da regulišete, posle dve godine, ako ne možete, znači, ne treba vam Krušik. I kad se čovjek razboli, i to mnogo košta državu svakako. Ja govorim upravo o tome, o tom delu preventive, znači, u zdravstvu koji je jasan. Jasno postavljen kao cilj, samo se ne sprovodi. Ono što ja znam, ajde, neka, čisto kao mala dopuna našem razgovoru, koje polako moramo da privodimo, kraju jeste da su u Krušiku jako raspoloženi i obavljeni razgovor sa poslovodstvom, odnosno poslovodstvo Krušika je razgovaralo sa ljudima koji vode grad i raspoloženi su da to urade. Međutim, sad ima drugi problem. Ne podrže Krušik ministarstvo ekologije, već ministarstvu vojnom. I tu dolazi do problema da se to reši. Su u Republici. Jesu. Valjevo je grad u Republici. I to ste upravo. Znači, jednostavno postoji mogućnost, način da se to reši. Znači, dva ministarstva sednu pa se dogovore. Znači, nije ništa sporno. Dakle, sve može da se dogovore. Sve može da se uradi, samo volja. Gospodine Paviću, a mislim da mi moramo iz Valjeva za taj problem, kao i za neke druge, ovo putnu privredu što sam pominjao i tako da, imamo inicijativu. Za vodoprivredu, moramo da imamo inicijativu. Jer što bi neko dolazio kod nas da nam nudi nešto ako mi ne tražimo?
Da. Jeste, ako de, kako se kaže, ako dete ne zaplače, nema, nema ništa, nema mlijeka, nema mlijeka. Gospodine Paviću, hvala puno na, na gostovanju Jutarnje program televizije Valjo Plus. Čuli smo neke zaista zanimljive informacije i evo, pretpostavljam da su naši gledaoci nešto novo saznali i stavili, može biti, prst na čelo gde šta, gde, šta, kako i na koju stranu kada su, pa, kada su ekonomske stvari. Pa no, a mogućnosti postoje. Eto, to i to je također važno. Hvala vam puno na učešću u Jutarnjem programu.